Ova stopala već 10 godina svuda i u svakoj prilici hodaju bosa. Testirali smo ih, išli sa njima kod doktora, ušli tamo gde može i probali gde zabranjuju, ali smo im pružili i podršku. Da krenemo redom. Svega ovoga ne bi bilo da 39-godišnji Aleksandar Mančić nije odlučio jednom da proba i od tada nije prestao ovo da praktikuje. Mnogi pokušavaju da shvate zašto ja to radim, pa ja kažem tu nema šta da se shvati, jednostavno tako sam rešio i to je to. Pa ja sam na početku razmišljao o tome da krenem, ali sam se stideo. Gledao sam šta će ljudi da mi kažu, šta će drugovi da mi kažu. I onda tamo još davne 98. godine ja sam rešio da noću izađem ispred zgrade i da šetam bos. Posle 2000 neke sam išao, na primjer, sadem u voz, odem u Beograd i onda po Beogradu šetam bos, pošto me tamo niko ne zna. I bukvalno svakoga dana. Bilo da je kiša, sneg ili sunce, iz svoje zgrade izlazi potpuno obučen, ali ne i obuven. Gledao mi prvo sa sažaljenjem kao čovjek ide bos nema, znaš. I onda su pričali kao pa nemoj prehladit ćeš se, pa neće da ti bude dobro, ja se nikad nisam od toga prehladio. Za razliku od nas, koji hodamo sa mislima u oblacima i đonom, odvojeni od stvarnosti, njegova životna filozofija omogućava mu ono što mnogima od nas nedostaje, a to je osmeh. Bitno je da je meni lepo. Ovaj čovek gazi po barama, betonu, travi, blatu, baš po svemu što mu dođe pod noge. Evo, bos se vozimo autobusom. Ja sam obišao 24 evropske zemlje i evo i kod nas u Požarevcu pustili su me da uđem bos u autobus. I dok se mnogi oko njega i dalje čude i posmatraju ga kao da sa njim nije baš sve u najboljem redu, on zna da je ovo osjećaj koji ne bi menjao ni zbog jednog mišljenja. Zemlja da, ali beton nikako. Pa može beton i on se pravi od tih prirodnih, od kamena, od... Sine će da ti odu kosti. Pa ja već 10 godina idem bos, evo ništa, sve je okej. Da si živi zdrav. Meni je bolje bos. Ovo čisto da probam. Kako mi stoji? Pupa, lepe su. Mekane. Pa dobro i bos da ide, ja sam udala sam se bosa. Pa ne fali mi. Pa da. Mogla sam da rađam decu i sada nisam ostarila. Bos je hodao po Moskvi, Berlinu, Švajcarskoj, Turskoj i celoj Srbiji. Da letim bos avionom, to bi bilo okej. Još to mi je ostalo da probam. A išao sam u javne ustanove, Zavod za zapošljavanje, opština, pošta, poštanska štedionica, sve javne ustanove, svuda sam išao bos. Pozorište. Imao sam jednu interesantnu situaciju, kad je u Požarevcu bio dan pobede protiv fašizma, na ruskom spomeniku i na srpskom spomeniku se postavljaju venci. Ja sam otišao bos, ali prvo je bio program u Domu kulture, u Centru za kulturu. I ja odem, a pošto mi gradonačelnik znao ovako izviđenja po tom bosnom hodanju, meni kaže pa da si morao i sad bos da dođeš. To je bilo negde u oktobru mesecu, nije baš bilo ni toplo ni hladno. U svom rodnom Požarevcu ipak ne može da uđe svuda. Pustili su nas u galeriju, prodavnicu obuće, opštinu, autobus, ali iz Zavoda za zapošljavanje je uredno vraćen. Pa to ne može. Može tako, rekao sam ti 100 puta. Pa bre, uvijek sam dolazio bos i sad je problem. Može bos, izađi napred, mogu te pustimo unutra. I dok se postavlja pitanje zašto ovo nekome može da smeta, Aleksandar pristaje da sa nama ode i na lekarski pregled. Poštovanje ste vi, ja sam. Da, ja sam. Treba da skinem jaknu. Dobar dan. Ne moraš skineš jaknu, reci mi ti hodaš bos decenijama u nas. Da, već 10 godina. 10 godina, a zbog čega? Pa to mi se sviđa, to mi je interesantno i drugačije se osjećam nekako. Ajde, hodimo. Pa primetio sam od prošle godine i zimi. Ali kraći, po sat i po dva, kad je 0 stepeni ili kad je sneg. Po snegu ne ideš? Idem i po snegu. I po snegu bos? Da, po snegu. Odem do Čačalice, napravim krug i vratim se kući. Pređem 20 km bos. U redu si stopala, nikakvih promjena degenerativnih nemaš nikakvih stranih tela. Sve u redu. Reci mi, nisu ti se nikad javljali žuljevi? Ne. Nismo neke povrede stopala, da si se ubadao, seko? To nisam. Ne. Hodaš i po gradu? I po gradu i kad idem na put, na primjer do Beograda, po inostranstvu, ja sam obišao 24 zemlje, svuda sam išao bos. Sve. I Moskva i Petrograd i... Prvi put se suočavam sa ovakvom praksom. Do sada nismo imali takvih slučajeva. Nisam ni znao da u mom gradu postoji čovek koji hoda već decenijama bos, da budem iskren.
Malo sam i zatečen, iznenađen da to postoji. Nisam iznenađen što je kod njega anatomija i morfologija stopala uredna. A ima jače razvijene mišiće stopala, mišiće potkolenice, ima pravilne anatomske oblikovane svodove stopala, ima zadebljalu kožu na stopalima. To je takođe jedna vrsta prevencija od bilo kakvih povreda. Da li imaš predstavu kako izgledaju tvoje noge u ovom momentu? Pa imam, zato što sam gazio svuda i po blatu i po travi. Ali to se sve opere, šta uzme se malo sapuna i četka i opere se. Jel kupuješ obuću? Pa retko, šta kupim, zadnji put sam kupio patike pred 3 godine i to je to, još mi traje. U ovoj svojoj misiji Aleksandar je potpuno sam. Iako na nivou Srbije verovatno ima onih koji se usude ponekad da hodaju bez obuće, doslednih nema. Sad mogu i na staklo da stanem i ništa se ne desi. Odlučili smo da probamo. Iako ne mogu da ti obećam da ću nastaviti da negujem ovakav stil života, ja sam na ovaj način želela da ti pružim podršku. Tebi hvala što si mi pružio podršku i zahvalan sam na tomu. I moram da ti priznam da osjećaj uopšte nije loš. Da je super hodati bos, samo ja za razliku od tebe moram da gledam dole gde gazim. Dobro, malo su ti pantalone duže, da si podvila bilo bi ti lakše. Da je leto bilo bi lakše. I dok ti planiraš ovako? Pa dok god sam živ. Ovaj inženjer prehrambene tehnologije nema posao, ali kada bi bio sreće da ga dobije, nema sumnje da od prve plate ne bi kupio ni cipele ni patike. Kad se obuju cipele, osjećam se drugačije. Samo što mi se ovako ne znoje noge i ne moram često da perem čarape i noge. Voleo bih da glumim na nekom filmu, na primjer, ili da se bavim snimanjem ili da obilazim razne interesantna mesta, na primjer, pa da radim reportaže, to bi se isto sviđalo, ili, na primjer, kad bi me neko angažao za neku reklamu. Neka istraživanja pokazuju da ljudi koji hodaju bosi i duže žive i pametniji su. Ko ne proba, neće ni znati. Moja preporuka svim ljudima je što više hodajte bosi, ali pazite gde stajete da ne biste nagazili na neko staklo ili neki ekser.